Wake up, honey, novi balkanski Robin Hood koji želi da vas obogati je upravo sleteo. Dobrodošli, bolje me našli, ja sam ovo. Ajde vidimo šta imamo za danas. Verujem da neću da se razočaram. Čuvene poslednje reči. Ajde vidimo. Kako da zaraditi do... Stvarno se izvinjavam i ne želim da mi ovo bude stil, ali zašto izgledaš kao mešavina Bogoljuba Karića i Nea iz Matrixa sa Temua, brate? Kako da zaraditi do 5000 evra? Kako da zaraditi? Brate, nas non stop zezate kako smo nepismeni. Gledaj, brate, znači imao si šansu da promeniš u postu. To jest, mogu si da snimiš odmah. Valjda neko ko snima s tobom, ona može da ti kaže, brate, ne kako da zaradi ti, ispravi. Mislim, to pričam iz iskustva, znaš ko si. Samo uz pomoć kompjutera i znanja engleskog. Dobro za sad minimalno znanje, kao što i u 2025. očekujem da neko ko želi da se bavi bilo kojim poslom online ume da koristi kompjuter i da govori engleski jezik. Za sad kvalifikacije skoro pa minimalne. Potrebno je da se zaposlite kao chatter u nekoj chatting agenciji. Kao chatter chatting agenciji. Na OFM modelima. Koji čak... Aha, to li je, znači OnlyFans chat, u prevodu pretvaraš se da si neka riba i dopisuješ se s ovim jadnicima koji iz nekog razloga plaćaju mesečnu pretplatu za OnlyFans. Ne znam da li ste znali, ali pornjava je besplatna. Mislim, stvarno ne vidim u čemu je razlika, brate. Ova iz pornića ti je podjednako nedostupna kao ova sa OnlyFansa. Ovo plaćaš, ovo ne plaćaš uopšte, tako da, Sophie's Choice za imbecile. Ajmo dalje. Da zarađuju do 50.000 evra. Gde ste plaćeni 10%, što je 5.000 evra. Tačno, 10% od 50.000 je 5.000 evra. Međutim, kako mi idete na živce svi koji pričate zarađuju do 50.000 evra i vi možete da zaradite do 10%, što je do 5.000 evra. I svaki put kad se kaže do, to vam je ista fora kao kad vidite neki oglas za posao na Infostudio, onda oni kažu plata početna, to jest recimo 800 evra sa mogućnošću napredovanja i onda plata raste 10% na godinu, 2, 3, nebitno, a svi znamo da ta početna plata uvek ostaje ista i nikad ne raste, osim u nekim slučajevima. Dešava se, ali vrlo, vrlo retko. Radite u jednoj smeni od 8 sati. Ako želite i vi da se zaposlite kao chatter i da dobijete posao chattera, javite mi se u DM sa porukom OFM. Dobro, jasno, radiš kao chatter, ovi imbecili što to plaćaju na mesečnom nivou ne kapiraju da se zapravo dopisuju sa Nebojšom sa Palilule i ti tu zaradiš neke pare, bla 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 bla. Sve je to okej. Ali kao i uvek, izgleda će svaki video ovog tipa isto da se završava istim pitanjem. Zašto ne kažeš kako zarađuješ od toga i koji je tvoj motiv, brate, da ti nekom eto tako pomažeš? Vi samo ničete kao pečurke posle kiše. Samo nekako eto dobrice imaju foru da zarade mnogo para i onda evo, pošto smo mnogo dobri, daj da podelimo to sa svima vama, ne mogu više samo ja da imam pare, brate, daj i vi da imate pare. A to je mnogo lako. Vidiš, to je karakteristika koju svi delite i koja vas odmah odaje. To je dead giveaway, tako da, jebi ga, ajde, OnlyFans chat, bla bla bla, ti samo hoćeš nekom da pomogneš i to je to. Ajmo dalje. Izvinjavam se Neu i Bogoljubu Kariću za prethodni komentar. Ajmo dalje, ne mogu više da gledam ovo. Svakih sat vremena možeš zaraditi od 4 do 8 evra. Pažljivo me slušaj. Napravio sam bota koji zarađuje umesto tebe. Sve se potpuno automatski dešava i bukvalno je nemoguće da izgubiš novac. Bukvalno nemoguće da izgubiš novac. Jel stvarno mora da se reaguje na ovo? Jeste, ti sediš na dupe i zarađuješ 4 do 8 dolara na sat vremena, bukvalno je nemoguće da izgubiš pare, a ja sam, evo, sve to tebi pripremio nepoznati liče jer samo hoću da ti pomognem. Ja nemam nikakvu korist od toga, ja sam samo, eto, tako dobar. Zašto nikad ne kažete kako to sve funkcioniše i kako vi zarađujete pare? Nikad ne kažete, zato što da ne radite ove stvari, ne bi ni zarađivali pare. Veoma veliku sreću imate što je stanje na Balkanu takvo kakvo je i ljudi neće da rade za 40-50 hiljade, logično što i ne treba, ali onda vi bubašvabe uličete s ovim debilskim ponudama i evo vašom dobrotom i onda se dešava šta se dešava i sve imamo ove priče u lup, kako svi nekom hoćete da pomognete i zlikovci poput mene pokušavaju tome da vas spreče, brate. Biće ovo zanimljiva godina.